Poziv za učešće u Nedelji mode u Milanu Nataša Župac dobila je prošle godine u novembru, kada je na Serbia Fashion Weeku u Beogradu uspešno predstavila svoju kolekciju Paunovo pero. Ovog septembra u okviru platforme Mad Mood kolekcijom azbuka predstavljala je srpsku modu. Kolekcija je inspirisana kulturom, običajima i tradicijom srpskog naroda. Nastup u kolevci mode za Natašu je vrhunac ove, inače veoma aktivne i uspešne godine. Ja sam od Milana u septembru, zatim sajma u Istanbulu pa do sajma u Kini koji je bio u novembru, gde sam ja predstavljala Srbiju na Nedelji dizajna, izuzetno uspešno. Naravno, u novembru je bio i Serbian Fashion Week, u decembru, eto, u Kraljevu veče mode, stila i glamura, tako da izuzetno, izuzetno uspešna godina. Uspesi postignuti u ovoj motiv su više da Nataša i u sledećoj godini nastavi da stvara istim tempom. Već sad imamo, eto, do marta neki mali predah, onda imamo reviju na Belom dvoru, zatim opet idemo u Kinu na Fashion Week. Najavljen mi je to i Maglič Fest koji je u maju, da ćemo i tamo imati neku reviju, eto, tako da je to ono što zasigurno znamo da će biti u početku naredne godine. Između novih kolekcija i modnih revija, magistar mode Nataša Župac dokazala se i kao uspešna preduzetnica, o čemu svedoči njen modni studio u centru Vrnjačke Banje.